Kod nas, znači, 174 mesta, sve su popunjene još u prvom krugu, u okviru 6 odeljenja. Gimnazija upisala 109 učenika, opet u 4 odeljenja. Tu je malo manji broj zbog onog bilingvalnog koji ima 19 učenika. Ekonomska škola je upisala 116 umesto 120. Lošije su prošli Mlekarska i srednja stručna škola. Mlekarska je upisala ukupno 45 u dva odeljenja, dok je srednja stručna upisala 38 u dva odeljenja. Znači, negde oko 480 i ne znam, 485 valjda đaka je to upisano na nivou. Kod nas i u ekonomskoj školi, ja mislim i kod stručnih škola ima i iz okolnih opština. Kod nas je tu uvek standardni broj negde oko 16-20% je iz drugih opština. I moje iskustvo i statistike koju vodim kaže da svake godine otprilike koliko u Pirotu ima svršenih osnovaca, pa naravno odu i van grada i van okruga, kod različite specijalizovane škole, ali otprilike koliko odu van okruga, toliko i van Pirota, toliko otprilike i dođu. Obično bude 1-3% odstupanje plus ili minus, tako da mislim da su sve škole zadovoljne osim Mlekarske i srednje stručne.